Sve za školu u knjižari Papir Komerc. Veliki izbor školskog pribora. Vaš partner na poslu i u školi. Papir Komerc, Trg Republike 10, telefon 555-031. Boriti se protiv gripa nije lako, ali ima kako. Pokrite usta i nos maramicom kada kijete i kašljete. Odmah i bacite u kantu za otpadke. Ako nemate maramicu, kinite u nadlakticu. Izbegavajte rukovanje, grljenje i ljubljenje kada kijete i kašljete. Ostanite kod kuće kada ste bolesni i pozovite lekara. Redovno perajte ruke tekućom vodom i sapunom. Čuvajmo se od gripa. Ja sam Una Tonković, a ovo je emisija Škola u srcu. S vama su moje dva druga, Aleksa Janković i Ilija Popović. Ja sam čula ste vas dvojice da upišete prirodno-matematički smjer gimnazije. Da li je to istina? Da. Ne, ja ću ili medicinsku ili veštice. Aha, super. A zašto smo kod ovog drveta ovde? Pa izračunat ćemo jedan kubik ovog drveta. Za opravi? Znači, da, drvo će nam za cenu. Jer prodajemo. Da. A, super, važi, izvolite. Da. Ovo drvo izgleda kao valjak, izračunat ćemo prvo obim. I onda ćemo izračunati visinu. Ako znamo da je jedan kubik ovog drveta 3300 dinara. Koliko je? Ovo je ovo 140 cm. 1,4. Da. Ovdje piše da je 260. A pošelji sam... Gora merio, da ćemo još 10 cm. Ja mislim da sam odlegao sad. Pa, da, pa. 270. To je 2,7 metara. Znači sad nam treba šta obim? Da, da treba. Tačnije formule za obim. Da. 2R puta pi. Tako je. Pi je 3,14, R nemamo, R trebamo da začunamo, da, onda ga izvučemo iz ove formule. Da, onda R jednako obim. Kroz 2 puta pi. Tako. Sad obim nam je 1,4 metra, a pi je 3,14. Da. Onda 2 puta 3,14 je 1,4. Kroz 2 puta 3,14. To je 1,4 kroz 6,28. 6,28. I to je koliko? To je 0,22. R je jednako 0,22. Da. Dobili smo R. E, ali sad nam treba zapravi. V je jednako B puta H. Doviđenja. B nemamo. H imamo. H znamo da je 2,7 metara. Ali... B ćemo izvući iz formule za poluprečnik. Da. Što znači da je B jednako R na kvadrat puta pi. I onda možemo da stavimo da je V jednako R na kvadrat puta pi i puta H. Puta H. Ovo nije zarez, ako rekao, pomisli, ovo je tačka, tačnije puta. Da, R na kvadrat je, znači, koliki je R? R je 0,22. Da. 0,22 na kvadrat. 0,22. Koliko? 0,05. Puta 3,14 i 2,7. E sad daj izračunaj sve ovo. Znači 0,05 puta 3,14 puta 2,7, da. To je 0,42. A normalno možemo staviti da 0,5, da ljudi nešto zaradi. Pa, da. Tako je. I onda znamo da je zapravina 0,5 metara na treću ili kubnih metara. Da. I sad, pošto znamo koliko je zapravina, sad možemo lako da izračunamo koliko će to koštati. Da, cenu. Ako znamo da je jedan kubik, 3300
dinara. Ovo ćemo pomnožiti. Puta 0,5. Što je jednako? 1650. Dinara. I dinara, da. I ovo je cena koja će biti za odro. My dear friend Tamara is here to introduce us with cylinder. In common use, a cylinder is taken to mean a finite section of the right circular cylinder. The cylinder with the generating lines perpendicular to the bases, with its ends close to form two circular surfaces as in the figure. If the cylinder has a radius r and height, length h, then its volume is given by V is r squared dh, and its surface area is the area of the top, r squared b, plus the area of the bottom, r squared b, plus the area of the side. Therefore, without the top or bottom, A is 2rph. And with the top and bottom, A is 2r squared b plus 2rph equals 2rp in parentheses r plus h. Zdravo, Sara. Zdravo. Šta ti si danas nam sviraš? Preteke na kućem. Aha, i na kom tu instrumentu ti sviraš? Na blok flauti. Blok flauti. I ti sviraš to muzičkoj? Ne. Ne, dobro. Znači to je ovako nešto što ti sama učiš. Da. Baš lepo. Izvoli, ovo prvi put imamo nekog samoukog u našoj emisiji. Danas će moji drugari iz dramske sekcije da vam prikažu kako se oni igraju u školskom dvorištu, ali prvo će nam se predstave. Milica Vojinović. Anđela Savić. Anela Planić. Sara Roklić. Hana Hođić. Jelena Marčeta. I mi idemo u peti razred. Što sam se naspala. Toliko sam se naspala da ništa nisam sanjala. I šta ću sad da radim? Da crtam, to mi je dosadilo. Da vozim bicikl, to mi je dosadilo. Bože, šta da radim, gde da krenem? Kako bih volao da im sedem da žurim, ali ne znam gde. Hej, ko si ti? Ja sam Crvenko Balonović, a ko si ti? Zar ne vidiš kako sam lep i plav? Ja sam Plavko Balonović. E, baš mi je drago, a sad mi se skloni. E, neću da se skloni, skloni se ti! Kako? Kreš. Skloni se, gurnut ću te. Nemoj, molim te, ako me gurneš mogu da pukneš. Šta mi briga, pukni. Ali ako me jače gurneš, možeš i ti da pukneš. Stvarno, nisam o tome razmišljao. A gde se tebi žuri? A gde se tebi žuri? E pa ja tebi ne mogu da kažem. To je moja tajna. E pa ni ja tebi ne mogu da kažem. To je moja tajna također. I šta sad?
Hajde da razmislimo. A kako bi bilo da pozovemo mog druga Žutka? Možda on ima neku ideju. Važi. Žutko! Kome to zove? Ja to zovem. Žutko, slušaj, imam novog drugara, da vas upoznam. Ja sam Crvenko Balonović. A baš mi je drago, ja sam Žutko Balonović. I zašto ste me zvali? Zvali smo te zato što nam je strašno dosadno i ne znamo šta da radimo. E tako smo volili da negde žurimo, a ne znamo gde. Žutko, da li ti možda imaš neku ideju? Jeste li vozili bicikl? Jesmo, i to nam je dosadilo. A jeste li igrali sa kockama? Jesmo, i to nam je dosadilo. A jeste li gledali crtače? Jesmo, i to nam je dosadilo. E pa onda više nemam šta da vam predložim. Čekajte malo da razmislim. A kako bi bilo da pozovemo mog druga Zeleka? Možda će on imati neku ideju. Važi. Samo mi dopustite da ga dozovem. Zelenko! Kome te zove? Mi te zovemo. Zelenko, vidi, imam dva nova druga. Dođi da vas upoznam. Ja sam Plavko Balonović. Ja sam Crvenko Balonović. Drago mi, a ja sam Zelenko Balonović. A zašto ste me zvali? Zvali smo te zato što nam je strašno dosadno i ne znamo šta da radimo. A i kako bi smo volili da negdje žurimo, a ne znamo gde. Čekajte malo da razmislim. Da li ste igrali žmurke? Jesmo. To nam je dosadilo. A jeste igrali vije? Jesmo. To nam je dosadilo. Pa ne znam više šta da vam predložim. Idemo da zovemo ovog druga ljubičanstva. Možda on zna šta da radi. Ljubičanstveni! Hej, zašto me toliko zovete? Jer se dogodio neki požar? Dođi da te upoznamo. Ja sam Žutko Balonović. Ja sam... Greška. Ja sam Plavko Balonović. Ja sam Tereko Balonović. Drago mi, ja sam ljubičanstvo. I zašto ste me zvali? Zvali smo te zato što nam je strašno dosadno i ne znamo šta da radimo. Pa tako bismo volili da negde žurimo, a ne znamo gde. Imaš li ti neku ideju? Čekaj da razmislim. Jeste li gledali crtače? Jesmo, i to nam je dosadilo. A jeste li crtali? Jesmo, i to nam je dosadilo. A jeste li skakali? Jesmo, ali me i skakanje dosadilo. Onda ne znam šta da vam predložem. Hej, pa možda možete da dođete sa mnom na školsko dvorište? Malo pre sam bio tamo. Kada mi je dosadno, ja idem na školsko dvorište i igram se tamo do mile volje. Hoćeš li nas da povedeš? Naravno. Jupi! Idemo na školsko dvorište, idemo na školsko dvorište, idemo na školsko dvorište, a i vama kada je dosadno, dođe se za nama da se igrate na školsko dvorište. Drava, la, la, la. Hej, čekajte, čekajte i mene, hoću ja da idem sa vama. Ko si zapravo vi? Ja sam Bjelko Balonović, povedite i mene sa vama u školsko dvorište. Hajde. Hajde. Danas smo ovdje čujemo priču o jednoj velikoj životinji. Samo koja je to životinja? Slon. Mm-hmm. A vi ćete da nam ispričate priču, ali tako? Da. Predstavite se našoj publici. Ja sam Stevan Petković. Ja sam Uroš Dmitrašinović. I u kojoj razred idete? Šesti ja. Izvolite. Slon je veoma inteligentno životinje, a njihovo pamćenje je tako dobro da mogu za ceo život da zapamte nešto. Oni su najveće kopnene životinje, dostižu težinu od 5 do 6 tona, dobri su plivači, oni su jedni od retkih
sisara koji ne skače. Surla slona je veoma osetljiva da ubere samo jednu travku, a i dovoljno snažna da može da iščupa granu sa drveta. Surla slona također služi da piju vodu. U nju mogu stati 14 litara vode. Oni su biljojedi i provode 16 časova dnevno brsteći lišće. Ženke provedu svoj život u porodičnim krdima. Najstarija ženka predvodi krda. Mužjaci žive odvojeno od krda. Ovo je bila jedna odlična epizoda naše serije. Nastavite nas gledati, dolaze nove odlične epizode. Od subote 29. marta do subote 5. aprila trajala je takozvana interkulturalna poseta dvoje učenika iz Rusije Ksenije Starostine i Tajlanđanina Keja Vačaraponga, našoj gimnaziji Svetozar Marković. Učenice Tamara Jovanović bila je domaćica novoj drugarici iz Rusije, a Katarina Mlinarević iz 2. A, drugu sa Tajlanda. Prezentacije koje su Ksenija Keja priredili 3. aprila objavit ćemo u jednom od narednih školskih kalendara. Ja sam već po drugi put ove godine domaćin za ovu mini razmenu u toku te njihove jednogodišnje velike razmene i profesor Slavov iz škole je objavio da opet dolaze učenici. Ja sam se prijavila i eto, Ksenija je došla kod mene. U subotu sam došla prvi put, a uopšte živim u Lazarevcu i to je moje treće putovanje u drugi grad. Živim sad u Lazarevcu, tamo moja host porodica i bit ću tamo celu godinu, školsku godinu. Bila sam na razmjeni u Aranđelovcu, u Beogradu i sad u Subotici. Idem u školu kao i Tamara u njen razred i posle škole mi idemo kući, ručimo i izlazimo negdje, šetamo po gradu. Mi, kad, u nedelju, da, juče smo bili u Paliću, bilo je super, a tako poznajem. Gledamo na grad, bili smo u centru grada i lepi. Živim u Kirovu, to je 1000 km od Moskve na istok. Aha. Za Rusiju to nije veliki grad. Isto idem u školu, trenirujem odbojku, završila sam umjetničku školu i kad sam saznala ove razmjene, što mogu da idem u drugu državu, odmah sam prijavila. I tako sam i došla ovdje. I meni mnogo je drago da ja pričamo sa ovim ljudima ovdje u Srbiji. Oni su, Srbi su družni, oni su, voli da priče, ne znam, voli da peva, da igra kola. I to mogu da koristim opšte to iskustvo kao u svom daljnešem životu u budućnosti. Prvo da završim 4. razred u Rusiji i upišem fakultet. Koji? Još nisam odlučila. Ali možda je književnost. Subotica je najlepši grad u Srbiji. Jedno večer sam samo dobila obaveštenje na Facebooku od profesora Slavova da se nudi da razmena, da je u mogućnosti razmena učenika. Pogledala sam to, zainteresovalo me odmah na prvi pogled. Razgovarala sam posle toga sa roditeljima i pitala i šta oni misle o tome i da li su saglasni. Rekli su da to nije loša ideja i da mogu. Sutradan sam odnela podatke profesoru Slavovu, s obzirom da se ja nalazim u ovome prvi put. Nakon nekoga vremena kontaktirali su me iz Beograda, posle sam stupila u kontakt sa Alisom Salopek i nakon nekoga vremena došao je Kej u Suboticu. Došao sam iz Tajlanda, u grad Nong Bua Lampu. Ja dobio sam stipendij i ja sam sviđam se Srbiju. U Srbiju ja živim u Gornje Milanovcu kod porodici Leposavić i
Idem u školu, gimnaziju, Tarkovski ustanak. Pa sada ima mini razmene u Subotici, sviđam se lepo grad historijski, grad i stari, sedam dana ovde. A vedi ti kam si sebe, kad si došao sebe? Od septembru do 5. jul, mislim. Gdje ti je lepše, koji je Milanovac ili Subotica, kaže Subotica moja? Pa sve lepo u Srbiji. Sve lepo, da, odlično, diplomatija. A šta radiš u tamo na Taranu, učenik si, koje škole, kaže, šta radiš? Aha, ja učim u, kao gimnaziju, ali prvi gimnaziju ima u Tajlandu 6 godine i drugi gimnaziju je 6 godine. To je isto, 12 godine ovde. I u gimnaziju non vuopite ja kan school, da, kao engleski. I ja sam u česti razred, tamo u kraj godina. Pa malo učim, malo radim neki domaći i školu, ali vežba je moja instrument, to je pin, zove se pin. Kao gitaru, talijanski gitaru, to je tradicion instrument. Nema sneg u Tajlandu, naravno, i to je mnogo zimu, kad zimu. I ja sviđam, prvi put da vidio sam pada sneg, kako lepo pada sneg, i igrao sam prvi put klisanje. Pa onako da razumem, kad neki ljudi pita nas srpsko, ali onako da pričam srpski, ja trudim. To je razlika talijanski jezika mnogo, vrlo. Za školu u knjižari Papir Komerc. Veliki izbor školskog pribora. Vaš partner na poslu i u školi. Papir Komerc, Trg Republike 10, telefon 555-031. Naš i vaš prijatelj, muški frizerski salon Sibirski Berberin. Huga Badalića 10, telefon 523-556, Sibirski Berberin.